Pre početka videa želim da vam skrenem pažnju na jedan brutalan sajt, u pitanju je GGDrop, sajt za otvaranje brutalnih kejsova u CSGO. Imate različitu vrstu određenih kutija koje možete dotvoriti, dobijete bukvalno gotovo svaki skin koji postoji u igri, od običnih koji ima do ovih specijalnih. A sad specijalno iznenađenje za vas, sa specijalnim kodom u deskripciji Supreme Nexus koji kucate ovde na bonus vilu, možete dobiti jedno besplatno vrtenje i osvojiti neku nagradu bez ikakvih ulaganja. Evo Dimo, šta ću ja da dobijem, to je 3 besplatna skina za refill od $10, vrh, odlično. Probaj ti vi. Šta je jako bitno kod ovoga jeste da je ovo ruski sajt, da se znaju ljudi, da nije nikakva prevara. Imate čak i live support 24/7, uvijek možete da im pišite da dobijete odgovor. Nema laži, nema prevare, a imate čak i ovaj bonusi tab gde dobijate dnevne bonuse, one time bonuse svaki put kad nešto otvorite, kao i neke nagradne igre i ostalo. Tako da, probajte GGDrop, makar zovite jednom za džabe, vidite šta će da bude. Napokon jedan sajt kome se može verovati. GGDrop. Da gaming traje duže i udobnost bude bolja, tu je Supreme Nexus termošolja! Poručite u šopu, samo 650 dinara. Pozdrav svima, dobrodošli u novi Supreme Nexus! Zdravo ljudi, ako niste vidjeli jučerašnje video, dobio sam Gale-a. Gale je moj brole, tako da otvarao sam kutiju, otvarao sam Brawl Pass i otvorili smo gospodina Gale-a. Ne morate se brinjete, sve je okej, sve je u redu, Gale je naš, Gale je vaš, Gale je sada pravi lik. Dakle, Gale je otključan, mi smo pokidali, razvalili Brawl Pass, ostalo je još kutija se otvara, evo ga Brawl Pass. A sad idemo i otvaramo sve ove silne kutije koje nismo otvorili. Za šta? Da bi dobili Nani, gospodjicu Nani, Neni, kako već hoćete, kako već želite. Krećemo od Big Boxa i mislim da ćemo uskoro dobiti jer smo dosta kutija bili otvorili. Items remaining, evo je, evo je! Ne, ovo je Gale. A, fuck, mislio sam da je Neni. Ajmo sljedeći Brawl Box da imamo, opa! Šta imamo u njemu, ajde za... A, opet pojeni za Gale-a, dobro, imamo za level, bravo. Sljedeći je Bigo Box, ajmo dalje. Bigo Boxe, opet 10, ajde, opet Gale. Ok, treba da gledam 2 ovdje broj, znači imamo pojena za Gale-a koje dobijemo, treba da gledamo broj 2, dobro, 50 zlata, to ništa posebno. Big Box, ovdje možda bude Neni, ona je Epic Brawler. Pojeni za Gale-a, ok, čekaj, mislim da mogu da vidim šansu. Stani, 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 kad odem na Mega Box ovdje i odem na ovdje, mogu da vidim šansu. Epic Brawler 0.59. Uf, dosta mala šansa, iskreno. Baš malo, očekio sam veću šansu. Očekio sam će biti veća šansa. Mislim da ćemo morati da se ne otvaramo kutija za Neni. Ne znam što mi je ovako mala šansa. Evo Mega Box, sad mora da ispade. Sad mora, Mega Box je, kidanje. I evo ga, 2, pazi ovo. Gale i Siami, gledaj ovo kako igra. Gledaj kako treperi, gledaj. I evo je, Neni. Dobrodošla, Neni. Desi, legendo. Novi brawler, jao. Iz prvog Mega Boxa ispadne Neni koji smo otvorili, 606 Epic Brawlera, tu je, koliko lepo izgleda kad je dobijete, koliko lepo izgleda Neni, au, radosti, au, sad ćete odmah pojeni, ajde, gurat ćemo prvo pojene na Gale-a, evo, izvoli Gale, da maksujemo Gale-a, da nam je Gale, zdravo Gale, Miguel, malo te upgradeujemo, bam, pa malo još malo te upgradeujemo, bam, pa još malo, koji si već level, ovo Gale je već level 7, bok te, možda ključa i gadget na njemu, ajde imamo šta još imamo ovdje od kutija, Bigo Box. Dobro, dobijemo malo poene, evo ga za Gale malo poeni, pa malo za Nani, dobro, daj da nabijemo koji level na Nani, dobro, ovdje imamo kutiju, pa malo za Nani, malo za Gale-a i 200 toke dublera, ekstra, pa Big Box, ajde vidimo, Gale, bravo, a Nani nema ništa, 20 gemova, evo malo gemčići, nek se malo vrate gemčići, bravo, 100 poena, Nani malo poeni, pa malo poeni Gale, bravo, vrh, sa Brawl Box, dobro, ajde imamo Gale, Nani, okej, napućemo Nani jedno 100 pojena, pa ćemo vidjeti šta dalje, okej. Dobro, Nani, Gale, toke dubleri, opa, bravo, evo 50 zlata i evo Mega Box za kraj, jedan da imamo koliko ćemo pojena dobiti, 350 zlata. Nani, 45 pojena, opa, napucali smo na 100, Gale, 87, op, možemo čak Gale još jedan level dići, a? Ej, ovo ćemo da otvorimo, šta ima ovdje, Gale pojeni, Nani pojeni, dobro, i ovdje imamo Nani pojeni i... Nema za Gale-a, 10 gemova, dobro, uzit ću 10 gemova, hvala, Big Box, Neni, 200 toke dublera opet. Jel vam fali malo Gale-a, jel da? A, fali mu 10 pojena, Neni 10, ajde otvorit ćemo ovaj Big Box, tu će biti to. Jak se navuku na otvaranje kutije, samo otvaram, brate, samo cepam. 9, 50, au, daj sad da ih dignemo, gde si Gale? Gale Miguel, evo ga, level, bum, level 8, fali mu još samo jedan level, jel tako, jeste.
550 mu treba, pa njega ćemo brzo. Gde si Neni? Neni, gde si? Evo je! Evo je Neni! Dobili smo Neni, ajmo jedan aplauz, ajmo plješćice, lupite like, lupite subscribe. Dobili smo Neni iz prvog megaboksa. Otvorio sam besplatan megaboks i dobio Neni. Gledaj, evo, 20 zlata da upgradeujemo, 35 zlata da upgradeujemo, 75 zlata, 140 zlata, evo već i na petom levelu, ekstra. Fali nam čak i malo da dignemo dalje, ajmo select. I uvi što je dobro, ajde probamo, nisam igrao i nikad igrao Neni, dimo na što liči, znači dva dana, dva brolera nova ljudi moji, u dva dana, dva brolera nova, u samo dva dana, čak dva brolera, ajde imo, i ukoliko ovo ide, ajde vidimo sad, ušto se mapa nešto potamljala, vidi ovo, juju, ajde ovako će ovo, bum, smo neko pogodili, nismo, ajmo ovako, bum, u, op, evo ga, ovi pao, a ovi moji su živi, dobro je, ubio sam ga, ja jedan, oni nula. Ajmo dalje, ovi kupe gemove, jako je zanimljivo pucati s ovim, više ovo kao 3, može ovako da ide nešto, evo ga ovako dum, pa ga pobolje 2, pa, aha ovako, pa opet 2, o, malo je zeznuto gađati, boga mi, nije baš tako lako, aj probat ću sad vamo i žbuna nešto da uradim, ne im još super, puca ga, roka ga, bravo, evo, ubili su ga, aj sad sam dobio, evo ga, idemo pucamo, idemo skrećemo vamo, pa ćemo vamo i, ja probašio sam, ali sam digao sve u vazduh, ja ne mogu da verujem, kako sam probašio. Moj prvi super sa Nani i promašio sam. Aha, evo ga. Tu si žbunu, znam te. Bum. Izašao si. Jao, će pokupiti gemove, udrite ga. Evo ga, buć. Evo ga, buć, bravo. Oj, mene, jako malo healta ima Nani, šta je ovo? Nani, bog te, Neni. Dajde, sporo se puni ovo, ale. Evo ga, 1, 2, 3, bravo, sve smo porokali. Pokupi to i bega i bežanija. Evo ga, ide ovdje, bum. Nismo ga pogledali, dum. Dobro, pogledak. Daj mi super, zašto mi se ne puni super, pa ja ih bijem i udaram stalno. Dobro. Pogodio sam ga, jel može super, please? Evo ga, super, ide, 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 3, 2, skreni! Neće skrene, šta? Neće skrene, ja. Dobro, okej. Okej, dobro, pobedili smo, prva pobjeda sa Neni, okej. Igrali smo Jank Grab. 600 token Daglera sam dobio, a, u, bit će kutija, brate, bit će ekstra, bravo. Odmah smo dobili level za Brawl Pass. Turu, evo ga level za Brawl Pass, 47, otpočeli smo pin. Inače, ovi pinovi su sranje, znači tek kad ste u partiju, možete kliknete na chat i onda izlaze ti pinovi. Znači, smor živi, ja ne igram nikad u partiju i onda mi ne vredi da koristim pinove. Ajde im u solo showdownu, šta možda uradimo sa Neni? Neni, šta možemo da uradimo s tobom? Pitam se, pitam. Pitam se, pitam i ne skitam. Daj da vidimo, pazi ovo. Tamo je Mims, ajde ju možda ubijemo, ajde ovako ćemo. Gađemo tu. Promašio sam. Pogodim 2. Aha, e, gotova si. Promašio sam je. Ja ne! Ja! Ja! A kao, si ušla u žbun, seljanka, nisam je vidio. Dobio sam jedan trofej, je, je. Umro sam prvi, dobio sam trofej, je. A sam loš bio, majko mila. Prvi put igram Neni, ljudi. Oprostite. Oprostite da sam ja vaš brat, prijatelj, Supreme Nexus. Imam najjači mrč u Supreme Nexus shopu, najjače stvari koje treba kupiti. Ajde prvamo kutije koliko se brzo uzimaju. Pazi, 2500 damage-a. Aha, ovo možda se kao natempira i onda napraviš štete. Bum. Colt, ako kreneš vamo, zažalit ćeš. Colt, zažalit ćeš. Colt, zažalit ćeš. Ne gađi mi s dve strane! Pustite me. Bravo, pao Colt, trip Colt. I ovo ćemo da ubijemo, bravo. Dva power upa za nas, onaj tamo ide da ga ubijem što mi gađa bombama. Što mi gađa bombama, smrad, znači... Bum. Bum. Šta je ono ga podim? Evo ga. Gde si, tu si. Dobro, i padaš, you going down! You going down, bitch! Otišao je, pao je, bravo. Pađi sad ovo, opa. Bum. Još jedno. Bum. Okej, pet power upova, jovi šta ih, da mogu sve da dignem bombom u vazduh? Da mogu bombom dignem? Čekaj, kako ne da ga pogodi? Evo ga, 4000 damage-a, gledaj ovo, bum bum. Bravo. 4000 damage-a, gledaj ovo. O ne, sad će ovo sruši sve. Showdown osto, pa ja ću ga tražiti bombom. Gledaj ovo, sad ću ubaciti ovu bombu. Ide bomba oko tebe, pazi da te ne bum! Kabum! I jao, sam ga razvalio, druže, otkino ga. Šta je ovo, internet? Evo ga, dobro je. 10 trofeja, kako je cool bomba, brate, ubiješ ga s daljine. Ubiješ ga sisine. Fali nam još jedan trofej za... Pobjedu, au koliko je dobro, au koliko je dobra Neni, svaka čast. Ovo mi se nikad nije desilo da u dva dana dobijem dva brawlera. Kako sam samo cool,
kako sam samo full, pa ja sam legenda, pa ovo je fenomenalno, pa ovo je predobro, prezanimljivo. Znači, tačno je moja taktika upadla. Ja sam napravio video gdje sam rekao dobit ću dva brolera odjednom i nema da fali. Čuo sam kutije, čuo sam sve, nisam teo da potrošim, nisam teo da otvorim. Znao sam da ću dobiti oba brolera odjednom i to sam i uradio. I evo sad ću zavrtiti fidget spinner u tu čast. Čestitam. Čestitam sam sebi. Čestite vi, napišite. Ko želi da čestite, nek čestite, pišite čestitam. Da imamo jedan duo, šta možemo duo? A ja bi ovu kutiju uzao, možda mi se sviđa jako. 2500, pravi ogroman damage na kutijama. Odlično je, Neni. Ajde prvo tamo da ih nađemo. Može, može, idi, idi. Traži ih. Nađi ih. Kako sam ga digao u vazduh. Kako sam ga digao u vazduh. A, ovdje se jedan krije, aha. Pa tu neko. Nije. Udriga, udriga. Udriga, nemoj se bojati, nemoj ga se plašiti. Pa plašiš ga se. Jo, ne, ostao tu. Evo ga, još malih mahelta. Tope, pucaj! Evo ga, pao je, bravo. Jo, ne, nemoj. Nemoj da nas ubiješ, don't kill us. Ček, bacit ću ovaj. Skre... Ne, tamo! Skreću pogrešnu stranu, ne! Kako si krenuo pogrešnu stranu, jao! Evo ga, sad je naš. Bum! Dva su ga pogodila, ide treći, bum! Stvara se nugi, beži, beži! Dobro, to je samo pita, okej? Bum! Nije bum. Dobro. Ajde, gađi ga, bravo, legendo! Showdown! Show, koliko imamo? 8. Gdje su tu? Si tu krijete? Nisu tu, su ovdje? Nisu. Aha, jedno ga primo, bum! Jo, pade primo, nema ga! Nesto primo se obrisao, jesi tu? Jesi, ovdje si 100%. 100% si tu, smrade. Nije tu. A izađi, šta se kriješ, ajde. Otkri se. Show your ugly face, eno ga tamo. Pita. Ova, Rita. Nije Rita, nego je bre, kako zove. Kako se zove ova bre? Sad se zaboravio skroz. Ide bomba oko tebe! Nije bomba, ni bomba eksplodira! Ju, bomba kad eksplodira, digne sve u param prasan. Či sve razvali. Evo ga novi rank iza Nani. Au, morat ćemo da napucamo i Gela i Nani na 500 trofeja, a? A će bude zanimljivo, a će to da bude dobro druže. Au, kakva će to zabava da bude. Zabava za cijelu porodicu. Bro Ball. Kakva li će biti u Bro Ballu? Može da digne bombom sve u vazduh i to možda bude interesantno. Sem toga ne znam baš, a? Ne znam koliko može možda bude interesantno. Ajde vidimo sad. Evo ga ubijemo. A živ je. Kako si preživio? Evo ga, pazi, evo, bum! Ne ide. Bum! Aaa, ne, ne, nemoj me ubiti, ne! Udri ga! Jao, strado se, spravo te gađe bre, ovaj dao go! Bravo, Roza, Roza, tako se zove, sjetio se Roza. Aj sad ću odmah ovdje gađem, bum! Joo, šta si poradio? Udri Roza, bravo. Evo go lopta, ja sam dodo tebi, ja sam dobar prijatelj i drugar i dodim da dodam loptu. I dodo sam, idem odmah da pom... Oj, zagradio go. Oj, zagradio go! Oće i pobijaka, a? Opet je zagradio go. Znači, gradit će go do kraja. Bukvalno će da zagrađuje go. Dok se partija ne završi. Gleo. Evo sad je ubro, sad neće zagradi. Ajde, Roza! Bravo! Kako čudna partija, ali smo pobedili u rekordnom roku. U rekordnom. Ispus se zove, on je dobio pobedu. Da, napravio najviše damage. Opa, rank 4! Bravo! Da li ste dobili Nenu, ljudi? Javite mi u komentarima. Da li ste je dobili? Koliko kutija ste ostvorili? Otvorio sam besplatan megabox i dobio Neni. Na ovid možemo damo poene malo. Kome da damo, Gailu ili Neni? Pa možda bolje prvo Gaila da dignemo, a? Evo ga. Poeni idu Gailu, bravo. Bravo, dali smo poene Gailu. Pa vidi ovi megabox, pa ili ima još poena ovdje se? Ima ovdje se ključa kao nešto puno poena. 100, pa 300, to ćemo dati Neni poene. To ćemo Neni da damo poenčiće, bravo. Šta je sljedeće? Bro Ball? Bounty! Kakva li u Bounty u Neni? Jao, jao, kakav. Može i realno ubije iz udarca, uništava. Samo da je mapa. Uf, bit će malo zeznuto, njeni meci idu, ne idu preko zidova. Biće ovo malo zeznuto, morat se čuvam bombi i tako toga. Ali realno bomba će da kida, samo moram da naučim da vozim bombu, bit će jako zeznuto. Udri, udri, udri. Jao, probaši ovaj metak. Evo ga. Bravo, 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 to je to, to je to, ide, ide Gale, ide ovaj bre. Jao, ne, iskaži, dajte sam s malo helta, nisam ni vidio, jao! Ajde sad idemo, paj sad, paj sad, paj sad. Sad će neko da povodimo, mi za sad vodimo. Ovo je bega. Nema tu nikog, dobro, ja ću stanem ovdje realno, pa ću gađem ovako na tri strane, više ovo, bum. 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 Realno, ako ga pogodiš u centar, napraviš jako puno štete. Evo viš, ako ga ne pogodiš u centar, baš ovi metkovi udare u zid, malo je zezno to gađati, više ovo. Ne napraviš baš puno štete.
Au, ubili su me, ali obet ću baci robota sad, samo ne znam da ću moći da naučim da vozim robota. Jo, robot jako loše skreće, šta je ovo? Lako, kliknu malo na robota, on skrenuo 100 metara. Ajde ovdje nekako zveknemo, a? Jupa, ne mogu nikog da pogodim, ovo je jako skučeno sve. Ja, ovdje ništa damage-a ne pravim. Ajde, sad ćemo njega rokemo. Ju, ništa nisam uradio opet. Ja, samo dva puta sam ga pogodio. Pitu, dva. Ponovo pita, tri. Bravo. Jao, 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 paj sad, paj sad, ide. Ide, ne, zašto robot sam skreće? Robote! Kako sam skreće, šta je, kako se vozi robot? Kako se ja ne znam da vozim robota, šta je ovo? Ja ne znam robot, robot sam skreće. Zašto je sam skrenuo robot, šta je ovo? Šta se dešava? Zašto robot sam skreće, ljudi, molim vas. Daj još jednom robota dobijem. Pitu, ubili, udarili? Karla, ubili, udarili, jel imam robota? Nemam. Bum, evo Pitu, bravo. Evo ga ovdje. Probašio! Ja ne, evo je. Aaaa, šteta. Ja ne znam robota da vozim ljudi, da ste vi naučili da vozite robota. Ne znam kako skreće robot. Ne znam kako skreće. To me zezao, udobili smo neke pojene za bounty. Inače, tu i ovi coinsi se dobijaju, dupli coinsi. Kidu, ima još neki mod. Duo showdown, ovo kao da odigramo, ali to ne možemo. Sa njom možemo boss fight. Prejak je neni, prejak. Ajde solo još jedan da odigram, samo za kraj, da vidim da li mogu jednu normalnu bombu da izbacim. Znači, zašto moje bombe neće da lete pravilno? Šta se to dešava, šta se to zbiva? Pazi, ja imam dve kutije ovdje, tako da vidim da sam dobar. Samo da mi se izbu... Ovako ćemo, bum. Bum. Bum, bravo. Ponovo, okej, tri pogotka. Tri pogotka, hoću ja, neću jedan, neću dva, uzao sam dva ova. Mislim da mi je tu negdje. A, tamo je. Bum, bravo. Isi tu još. A, uteko je, viš vamo, dole bega. Gotov si, gotov si, gotov si! A ne, on se pomera i onda ga ne gađe dobro. Fuck. Ne mogu, sad naći nema boga. Osim ako me opkružio, a? Ne vredi, mora begam, više on je doleta. Aha, ovo ću ja da uzem. Dobro, pogodak. BOOM! Nema ti skrivanja, evo tri power upa. Dobro, uzet ću i ovaj. Ću ga pogodim. Neću, sad ću ga pogodim. O ne, prestani me gađaš. Prestani me gađaš! Prestani! Prestani! Prestani, nastradat ćeš! Nastrado je. Prestani ti me gađaš, evo bomba! Bomba, BOOM! Prestani me gađaš, ne! Dobro, još jedan udarac, još jedan udarac, evo ga, BOOM! Bravo! I se tu kriješ, i se tu kriješ. BOOM! BOOM! Jao, hoće da pogine ovdje, BOOM! U vazdu ga diglo. Jao, druže, šta im radim? Robota na blizinu jako dobro koristim, na daljinu ne umem ništa da pogodim. Jesi tu? Jesi ovdje? Gde se kriješ? Gde si sakrio ti posljednji što si ostao? Jesi ovdje? Jesi, našao sam te! Sad će ti isteramo. Sad će ti isteramo. Zašto ovaj sam skreće? Nemoj ti skretati sam, ne, malo gore. Ma, ne! Skre... Kako pa joj, ne možda se vozi, on ide sam! Šta se događa? Ajde, bum! Ja ne znam robota da vozim, kako robot sam skreće, šta se dešava? Zašto je toliko teško voziti robota, molim vas prosvetlite me. Molim vas prosvetlite me. Ja ne znam šta se odesilo, šta se zbilo. Šta se zbilo, šta se izdesilo. Dobro ljudi, eto, otvorili smo prvi besplatan Mega Box i BAM! Tu je Neni, tu je Neni. Otvorio sam besplatan Mega Box i evo je Neni, ne mogu da verujem. Tako da ljudi, eto, ja obećao dva brolera ću dobiti za džabe, ništa neću kupovati. Dobio dva brolera za džabe, ništa nisam kupovao. Lupite like na ovaj video, lupite subscribe, bit će live-ovi u narednih dana. Da dignem ove brolera na 500 trofeja, bit će sljedeće otvaranje kutija. Da dobijemo gadgete, star powere i da maksujemo ove brolere. Oba da maksujemo, bit će tu dosta i poena i kutija i svega. Tako da bit će ekstra, bit će super. Idemo prvo Gela pa onda Nani. Tako da ne želite to da propustite. Obavezno like, subscribe, imamo se sljedeći klip, budite dobri. Ćao i kupite nešto super u Nekšopu, Nečešopu, Univerzumu. Ćao! Mnogo je teško dobiti SM proizvode van Srbije. Ali tome je sada kraj, naručite SM proizvodi u specijalnom šopu za zemlje EU. Stojeva ono majica, Supreme Nexus Duxevi, poruči odmah!
come.